je prošli smo dobro, kaže ni. Ne predaj hoće. I? I nisam, mi dolazimo ovdje, tresemo kilo rakije. Ja kažem, sad moramo spavati do predveče da bi uveče zatvorili i ono natovarili more. Natovarimo mi ono sve lepo, dođemo tamo u Rasvit. Kad smo došli tamo, ja njemu kažem, ovo mora sad nije ono kod tebe, jebi ga, ovo mora bude malo ozbiljnosti, razumeš? Jer ima dosta da se stovari. Kad je bila šesta košnica, samo odvoji plodište od poda. I razvoji se košnice i učini ovako, ono odozdo samo kuljača. Ja držim vamo i kazali mi nema uopšte da li tu jedala, ne ujedala, dok ne spustiš na mjesto. Kurac, ona budala, pušti ono i kad je to još čuknulo, mene maska, onaj šešir ovde, crnice, ne vidi se ništa. On iz kukuruza, ej, beži budalo, kaže, na tebe ima vagon čele. Ja kažem, čoveče, sam mislim, kako sad me jebeš, polako ja ono spustim, pođem da bežim tamo, a mene loše državali ona vrata na kombiju, kad sam ovdje udario glavu, sine, očošak onoga, očošak ivice onoga od kombija, od onih vrata, sine, ja u tom momentu, padam na zemlju, i sva tela s onog šešira tresa se na zemlju i samo uz nogavice čini vamo gore po mene. Ali ja sam već u nekoj polu nesveći. Oni dalje viče, budalo, što ne beži, što ne pustaš. A ja sam već bio pustio, ali pao na zemlju jebotele. U među vremenu iz Crepa je prema Glogonju nailazi poštar. Kad je on na motoru, kad je on ušao u onaj oblak, one čele, i kad je počeo da mlatara rukama da maše, sine, onaj se motor izvlači ispod guzice i kroz vrstu kukuruza samo čini ovo. Ja u međuvremenu tome, kako to da hoćeš film naprijed da snim, ja u onom međuvremenu polako najšetim sa mene, skidam pantalone, gaći sve kod majke rođen i počinjem da bežim. A onaj poštar kaže, ne zvaj da i ti sada me jebeš, kaže. A ja mislim, šta da te jebem, ja ne vidim ni crnu mačku, majku ti jebem u pičku, da li ti normalan, ja sam jeben da nema kuda. Šta da jebem majku ti u pičku.